Da li ćemo u narednoj nedelji videti još jednu korekciju Bitcoina, hoće li zone izdržati? I čućete jedan bitan datum koji će nam to reći. Ostanite do kraja videa, a ovde možemo da vidimo Bitcoin chart, jedna sveća, jedan dan. U prošlom videu Bitcoin charta pričao sam prošle nedelje da je trebala Bitcoin cena da ostane iznad ove zone 92.000 da vidimo nastavak skoka Bitcoin cene. Kada sam radio prošli video, bila je cena negde, mislim, oko 94.000. Bitcoin cena u toku ove nedelje išla je na skoro 98.000. Što možete vidjeti ovde, međutim, posljednja 2 dana možemo da vidimo blagu korekciju Bitcoina. Hoće li se ona nastaviti u toku sledeće nedelje, s obzirom da na ovoj zoni koju vidite, Bitcoin ima ovu horizontalnu liniju otpora. Kao što vidite ovde stavio sam i pogledajte kada vratimo unazad. Ceo februar ova linija na 98.000 bila je otpor za Bitcoin cenu. Kažem, pogledajte, bukvalno ceo februar se nalazio ispod ove linije koja je bila otpor za Bitcoin cenu. Trenutno možemo da vidimo pre 3 dana Bitcoin cena je udarila u tih 98.000 i da li ćemo videti korekciju u sledećoj nedelji. Zašto mislim da možemo da vidimo korekciju i da vidimo najverovatnije da će Bitcoin cena testirati sada zone podrške, a to je ona zona koju je uspeo da probije na 92.000. Na toj zoni upalit ću ovde i Bull Market Support Band. Vidite da se tačno nalazi gornja zona Bull Market Support Banda na ovoj horizontalnoj liniji na 92.000 koja je bila otpor, a sada bi trebala da bude podrška ako se nastavi Bitcoin pad. Za kratko preći ću samo i na chart SPX-a da vidite zašto mislim da može biti korekcija Bitcoina u sledećoj nedelji. Evo smo sada na chartu SPX-a, jedna sveća, jedan dan. Možemo da vidimo da se i berza oporavila. Bukvalno od 7. aprila videli smo skok SPX-a, trenutna cena je 5.686. Međutim, zašto kažem i mislim da bi možda mogli da vidimo u toku sledeće nedelje novu korekciju Bitcoina. Znate da je Bitcoin negde usko povezan sa berzom. A pogledajte ovo, Bull Market Support Band vezano za SPX nalazi se trenutno sada na granici. U prošloj nedelji mogli smo da vidimo da je SPX došao do svog Bull Market Support Banda. Hoće li imati snage da probije ovaj Bull Market Support Band koji je, kažem, sada na granici? Ili ćemo videti novu korekciju vezano za SPX, samim tim najverovatnije i Bitcoin će krenuti u novu korekciju. Jer smo mogli već da vidimo odbijanje Bitcoina od te zone 98.000, hoće li od sutra kada se otvori berza SPX krenuti u korekciju, samim tim povući i Bitcoin. Ovo imajte na umu da je Bull Market Support Band vezano za SPX trenutno na granici. U toku sledeće nedelje vidjet ćemo hoće li SPX imati snage da probije svoj Bull Market Support Band, da nastavi skokom ili ćemo videti korekciju u toku nedelje. Sada ćemo se vratiti na Bitcoin chart da završim moje viđenje i razmišljanje. Naravno, nisam finansijski savjetnik. Tako da neku čistiju sliku ćemo imati kada se otvori berza. Hoće li SPX imati snage da probije svoj Bull Market Support Band ili ćemo ga vidjeti u korekciji gde bi samim tim Bitcoin ispitao i testirao svoje zone podrške. A prva zona podrške je, da kažemo, jača zona na 92.000, gde imamo ovu horizontalnu liniju podrške koja je sada ojačana sa gornjom linijom Bull Market Support Banda vezano za Bitcoin chart.
Ako se desi da Bitcoin probije tu zonu na 92.000, čuli ste više puta, sledeća jača zona vezano za Bitcoin nalazi se na 85.000. Uopšteno mislim, moje mišljenje, da naredno kretanje Bitcoin cene najviše će uticati na altove. To sam pričao, govorim i sada i dalje mislim, još je aktuelna Bitcoin sezona i svako pomeranje cene najviše utiče na altove da gube svoju likvidnost naspram Bitcoina. Kažem ljudi, to je samo moje mišljenje, nisam prorok, verujem da će to tako i biti. A na početku videa rekao sam takođe da nas čeka jedan bitan datum koji bi mogao da nam kaže gde će Bitcoin cena u narednom periodu, a kao što vidite ovde, kroz 3 dana očekuje nas novo zasedanje Feda povodom kamatnih stopa. Ovaj video snimam u nedelju, znači 7. maja očekuje nas novo zasedanje Feda, a vidjet ćemo kolika će biti ta nova kamatna stopa, s obzirom da je čak 97% mogućnosti da ostane ista kamatna stopa kao i na prošlom sastanku. Kažem, to ništa ne mora da znači. Vidjet ćemo kada dođe 7. maj koliko će Jerome Powell reći da će biti kamatne stope u Americi. Kažem i mislim da bi to moglo da utiče svakako na dalje kretanje Bitcoin cene. A ako niste primetili, u trenutku snimanja videa Bitcoin cena iznosi $95.470. Propustio sam da kažem informaciju o ceni, tako da u toku ovog videa ovo je Bitcoin cena. Vidjet ćemo kada se berza otvori da li će SPX uspeti da se izbori sa svojim bull market support bandom kao što je to uradio Bitcoin u prošloj nedelji. Ili ćemo vidjeti korekciju SPX-a koji će negde povući i Bitcoin da testira svoje zone podrške na 92.000 koja je, kažem, jača i ojačana sa gornjom zonom bull market support benda. Tako da ljudi, ispratite sledeću nedelju i naravno 7. maj, novo Fed zasedanje povodom kamatnih stopa, tako da pazite se volatilnosti u narednoj nedelji, izbegavajte leverage trading. Budite obazrivi, a ovo je sve što ste mogli da čujete i vidite od mog viđenja i razmišljanja vezano za Bitcoin chart. Ostavite like, pretplatite se na kanal za neki sledeći video